Žive svetu u komeni svake nosa se već malo drugače, kako ste da bez osim na oputovanje. Dobro večer i dobrodošli u Šta bi posle flashback. Slede ove priče. Zašto ni se izađe za autobusa? Vodimo se na Narodni muzej. Muzej kaže muzej zbog telegrafa. Koje su to? Muzej na Novog kraljstva Karfiola. Popisali sporazum 80 miliona evra pomoć Evropske unije Srbiji Novo Zdanje Grana živimo u Novom Satu. Niš Ekspres se nalazi, kaže, u Nišu Novom Sadu. Kako su to autobusa zbog Niš Ekspresa, izdržio se naša ekipa na novom terenu. Niš Ekspres zbog Niš uz autobusa provjerava kako to međunarodna putovanja za djecu prema Jestmin. Ostalo su zbog Niš Ekspresa, koje su to naše nove destinacije, za sva vremena bude ispredina. Nakon na kafiću u restoranu da vidimo kako će to ekonomski zbog pozicije i zašto to pozicije svoje neekonomske snove. U nastavku emisiji vidjet ćete. Vodimo se Narodni muzej u Beogradu, kako je muzej za našeg nove pracata parfuma zbog Karfiola. Popisali sporazum 70 miliona evra poć Evropske unije Srbije, no zdaj gledan žeže mozda u Novom Sadu. Vodimo su naravne muzeje u Beogradu, taj počne muzej iz Karfiola. Proverava koje su to sljedeće specijalice drugi možni sporazum. Naravne muzeje u Beogradu obeležile Karfiola. Treće zgrade medija muzeja izvedo su Drago Mihajloviće iz Knjaževca. Zaštita muzeja trebala bi da uradi uz kralju 200 nego što je pre drugima. Saravonimo su muzelju Mostno sadu Žeželja. Naime na Žeželje preko 500.000 evra zbog muskosnog pepela za to nastaže. Most Žeželje u Novom Sadu, svakako osoba za sta vremena. Sada se zanimalo da li most trebalo bi da zagrira nego što je pre par godine u tvom svese ekonomiji. Koje su to naše nove instance? Sada instance imaju velike gužve. To je bio sve za večeras, vi ostavljamo prve, sljedeće petka u 22 sata na prvoj. Želim prijatno večer!